15 minuta od izvora rijeke Kupe i još 15 minuta hodanja do izvora. Tako da vidimo se tamo. Ja ne znam, znači 10 puta je okrenula. Ono izvire ispod zemlje. O, vidiš se tu nešto skoči. Evo ga, tamo iza tata, vidiš? Evo tu, jesi vidio? Taj, gledaj široko. Kora. Nikad ne to snimi. To nisam bio ja. Ne tak, vi to hoćeš na glavu dolje. Evo jesi glup.